Niti ima vozačku dozvolu, ne možeš da ga zaposliš ni da bude šofer negde. Pa da. Ne možeš ni taksista, ne možeš ni šofer, nema čovjek, nema dozvolu. Nemaš ništa. Ruki, nema položeno za auto. Ajde bre, beži bre. I za ništa bre, ništa. A šta je završio on? Ko je... Nemam pojma. Šta god da je završio, ne zna šta je konjuktivitis. Šta god da je završio. Ne zna čovjek šta je konjuktivitis. Miljana mu kaže, lele, mora da izlazim, imam... Bila sam kod lekara, rekli su mi da imam konjuktivitis. On kaže, šta ćemo da radimo? Pa ništa, kaže, mora. Životom mi ti kažem. Prošle godine u pub. Kaže, au, kaže, šta ćemo da radimo? Dobijao dvojke koliko da pređe iz razreda u razred, šta je završio.